Больших, ладно. Управился. Него, где Виолетта? Не знаю. Она нам и рекла, да овде дойдем, да сачакамо. Нема вези, сачакаче мой. Evo me, izvinite što sam se zadržala, sređivala sam se. Pa šta ćeš ti drugo da radiš nego da se sređuješ? I gde je to iznenađenje? Gde ćemo ići? Okrenite se pa ćete videti. Jel me ti zezaš ili je stvarno ona tamo kućica? Da, stvarno je ona zezaš. Auć. Pa, ne znam vas, gde bi vas drugde odvela ako sam došla na ovo mesto? Šta? Pa ne, šalim se. Ovo je prečica za jedno mesto koje ja obožavam. Nadam se da ćete i vi obožavati. Nadam se. Da, i ja se nadam. Minka, jesi dobra? Jesam, samo je malo klizavo. To me nervira. Ajde, idemo, krenimo. Okej. Izvini. Oh. Požurite. Evo i mene, auči. Evo, stigli smo, krenite se. Minka, izvini. Oh, više 100 puta. Ne treba me ovaj šal, nije toliko hladno. E, meni jeste, i meni. Okej, sad su mi. Šta je ovo? Pa, ne znam. Pa, uđite i vidjet ćete. Minka, zatvori vrata. Evo. A sad te razumem. Htela si da nas dovedeš u robnu kuću. Pa naravno. Okej, idemo da kupimo odeću. Naravno, ali na drugom... Bože. Na drugom spratu su bolje. Onda idemo na drugi sprat. Wow, ima baš lepih stvari da se kupe. U pravu si, sad ću ja da kupim nešto, izvini, nema veze. Evo i mene, auć, sad ću ja da kupim isto. Vidite kako sam se obukla, preslatka si Minka. A vidite mene, wow, vidite mene. Wow. Idemo da platimo.